vas, kako ste? Nas iz Infini, da ste mi opuštili svoga što ste pitopi, da mi uživate u životu. Ja sam Ljudi Johnny, a vi dobrošli na Johnny Media YouTube kanal. Draga moja familija i dragi moji prijatelji, ja ne znam šta ste sa mnom danas dešava, trenutno ljudi moji 4 ujutru. Ja sam malo pre već snimio 3 kontenta, ovo mi je 4. klip danas koji snimam. Iz nekog razloga danas mi se jako igra KFC. I snima mi se KFC, a verovatno danas od popodne kad me udari u auto, od tad sam skrenuo i od tad počinjem da volim i jej. A vi ljudi obavezno bacite like za još FIFA kontenta, sve vas poštujem i volim i ljubim vas Johnny. I ajde brže da dođem do tih 20k, nemojte se sprdate sa mnom, molim vas. I evo, dragi moji ljudi, u KFC 24 Mobile, najjačoj igrici u svemiru, dragi moja familija i dragi moji prijatelji, napokon dobrodošli posle mjesec i po godinu dana, šalim se, posle nedelju i po dana, napokon nova epizoda, kako lako s Johnnyjem na trećem akauntu dobiti Ultimate Team od Ir Mesija i Ronalda. Današnja epizoda, kako lagano, će biti jedna jako zanimljiva epizoda, tako da kako lagano, baci like sa srednjim prstom, jer danas kako lagano trošimo sve gemove, trošimo sve FIFA pojnice i kako lagano otvaramo mali milion, kako lagano Team od Ir Pekova i kako lagano ću valjda dobiti nešto. I sad neka neko proba da izvuče koliko sam ja sad puta rekao kako lako, dobit ću pozdrav u sljedećem kako lagano videu. Inače ljudi, trenutno mi je ekipa 95 OVR i kako lagano mislim da je vreme da prodam cijelu ekipu. Vi pišite u komentarima da li se slažete s tim da prodam, ljudi moji, sve. Sve sem Ronaldo ili Ronaldo untradeable, njega ne mogu da prodam. Ja sam bukvalno na kako lagano akauntu osuđen na 95 Ronalda, možda ga budem i rank upo, pišite u komentarima da li da rank upujem ovog untradeable Ronalda ili ću danas dobiti bolesnog Team od Ir Ronalda ili možda Team od Ir Mesija. A vi kako lagano bacite like i kako lagano vas sve volim i poštujem i neko će me, brate, zbog ovog, se neko nervira koliko sam puta rekao kako lako, jel vas nervira kad kažem kako lako? Sad ću da govorim kako lako ćemo danas da otvaramo elitni Team od Ir, kako lagani master, kako lagani prime i kako lagano ćemo da otvaramo ove pekove. Iz ovih pekova sam ljudi dobio ultimate Team od Ir karticu, ne znam kako me pokjenjalo, a kako lagano želimo isključivo ovog kako laganog prelepog Mesija, vidi kako mu je prelepa kartica i želimo prelepog 94 Ronalda. I ako on ima svoju 96 karticu, ne znam kad ćemo ubaciti, ali ova 94 kartica zine, vidi ovaj 99 shooting. Belisimo, kako lagano, fantastiko. Idemo ljudi, otvorno prvih 5 komada. Kako lagano, jej me, pokjenje me. Daj mi kako lagano, odmah volkauta. Odmah mi daj, neće mi dati ništa, 800.000. Kako lagano, neki barija, nekog barija sam dobio, totalno nebitni lik. Ajmo dalje, please jej bogoj, please. Kako lagano me ovdje, ubodi me sad. Ubodi me u moju sisicu, me ubodi. Ubodi me u dušu, ubodi me u srce. Kako lagano mi daj nekog fantastičnog volkauta. Pokjenje me jej, pogledajte mi jej bogovi. Biće nešto, kako lagano, nije volkout, ali bit će rivals kartica. Čim vidim kako laganog španca, nije mi dobro, vatam se za glavu još kad iz Atletika, znam da je neko sranje. Koke, 89, koke, moj Spartanac. Kako lagani, koke, tuga, očaj, plače mi se sad. Please, daj mi još jednog volkoutka, ali da bude ultimate Team od Ir savršena kartica, daj mi nešto skupo. Klasično me EA mrzi i ne voli. Ulaze EA, puj EA, brate, mili, iskreno, dođi mi, dodem tamo u EA, brate, da im se ispišam po onim stolovima, sine moj, da se osjeća na moju svežu pišačku, molim. Ja se izvinjam, neću više, o majke, neću više. Kako lagano, idemo dalje, šta ja pričam. Idemo sad, ovaj kako lagani pek, trošimo 500.000, molim te, aj mi ovdje, daj savršenog walkouta, možda se dobi je dobra kartica, daj mi nešto ozbiljno, daj mi nešto savršeno, daj mi moju ultimate Team od Ir karticu. Kako lagano, prva ultimate Team od Ir kartica na kako laganom akauntu. Gledaj sad, jebote, nije volkauta mi nije dao. Uzet ću ovu šolju, razbit ću sebi ovu moju veliku glavu, preće šolja se razbiti nego moja velika glava. Ubija me ovaj je, šta mi uopšte dao? Znači neki očaj, jo, 87 Di Lorenza. Bolje da me ubio, bolje da si izvadio neki snajper da si me pogodio nego si mi dao Di Lorenza. U majko mila, šta je ovo? Ostalo mi još gemova, vidio sam da ima neki pek za 25k gemova, hoću to da otvorim. Evo ovaj pek, hoću ovih, neću 10 komada, otvorit ćemo 8 komada. Onda će mi ostati 300 komada i onda ću sa tih 300 komada nešto otvoriti. Ajmo, 8 ovih pekova bit će
Ultimate Team od Year kartica, Meksiko, WTF, Striker iz Meksika, ikona, molim! Kako lagani San... Molim! Kako lagani Sanchez, mene nije dobro! Uzet ću ovu šolju, razbit ću sebi u glavu! Preće se razbiti moja šolja, nego ovo moja velika glava. Sanchez, majko mila! Ovo je najbolji uloženi 200.000 FIFA points u mom životu. 90 košta 174 miliona. Majko. Majko, mila, ja te volim, ja te prosto obožavam. Otvorit ćemo i ova tri peka i to je to, iskreno. I onda ćemo nastaviti da otvaram ove dalje pekoje. Sam ja dobio Sanchez, ja ne moram više ništa ni da otvaram, brate. Ma kakvi bre, evo ti ja dobio Sanchez, šta ja imam više i da otvorim? Ja rekao Ultimate Team Odir opet, ono, opet Sanchez. Nije, zajebavam se, neko sranje, 83 Jimenez. Ja rekao Sanchez, klasično, ono, tri Sancheza danas. Neće biti još nešto, neće biti ništa. Brate, ja iz ovih najgorih pekova sam dobio Team Odir karticu. Iz ovih boljih pekova, duzem da otvaram, neću dobiti ništa, brate. Moguće to, brate, ovo je nerealno. Moram vidjeti koliko Sanchez košta, kako lagani Sanchez, jel moguće da me pokenjao Sanchez, majko mila. Uff, pitanje je da li on može da se proda, ali brate, kartica mu je, teško, ima ga baš dosta, ali 96 Sanchez, baš ga realno ima na marketu. Baš ga ima na marketu, mnogo ga ima na marketu. Ja bih mogao ga rank upujem na 100%. Juj, samo da vidim nešto, da li imam ja dovoljno igrača da rank upujem njega na 100? Nemam, brate, sve sam uložio u Pelea. Sve sam uložio u Pele i Ronalda. Kako ja sada napravim Pele, Sanchez i Ronaldo napad? Moramo tu u sljedećem klipu da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Joj, što ja volim ovaj kako lako serijal. Trebao sam ga češće snimati. Majke mi, kakav sam ja debil. Idemo dalje da otvaramo. Ne znam, otvorit ćemo ovaj pack. Otvorit ću ovaj pack i onda ću da otvorim... neću otvarati ovaj pack. Ovaj pack u 25k. Mislio sam njega prvo da otvaram, ali bolje da otvaram neki jeftiniji pack, jer vidim da mi iz jeftinijih packova dosta više Kenja, što mi je neverovatno. Otvorit ćemo ovaj pack od 15k. Ajmo kako lagano, daj mi iz ovog mastera packa, daj mi još jednu brutalnu Ultimate Team Odier karticu. Ultimate Team Odier Walkout. Brazil, ljudi moji. Centralni back iz Brazila. Ne, 90 maske. Dobra, ajde. Okej. Okay. Može da prođe. 90, Marquinhos. Ha. Ja sam teo Messi i Ronaldo danas da dobijem, ali dobro, ajde, EA, opraštan ti. Oprošteno ti je danas sve. Jesi me danas baš lepo me pokenjao. Hoću da otvorim ovih 10 komada i to je to, iskreno. Ne bi više otvarao, iskreno. Možda ovdje dobijem nešto. Možda su ovi pekovi čak i okej. Okay. Ko to zna, ono. Okej, okay, ništa. Vidim da sam bolje otvorio onaj peko 25k, možda bi tamo nešto dobio. Ću sad prebaciti na peko 25k, vjerovatno ću prebaciti na peko 25k. Otvorio sam i ovih 5 komada, šta se danas nisam otvorio. Idemo peko 25k i to je to, bukvalno. Daj mi ovdje kako laganog walkouta, pokenjaj mi jej, molim te me pokenjaj. Daj mi stvarno nešto bolesno. Ajmo, kako lagani ovaj pack. Meni nije dobro, ja uložim 25.000 gemova. Srce mi kuca, kako lagani walkout. Kako lagana neka brutalna. Dobro je, bit će Ultimate Team Odir walkout Portugal. Molim, ne, Cam. Zašto Cam City? Ja rekao Ronaldo. A razočaran sam. Mislio sam da ću Rokija dobiti. Potrošio sam, sve sam potrošio. Ništa nisam dobio. Sranje! To jest, dobio sam Brunu. To jest, ne znam koliko on košta. Ako može da se proda, top. Gde? 37 miliona. Da li on može da se proda? Da li njega vredi prodati? Ne. Vidim ja da ću na kraju Pelea da prodam kako sam krenuo. Pele se prodaje. Vrati on Silvu. Šta ja sve nemam? Kako ja da posložim ovaj tim, brate? Šta je ovo? Ništa, ljudi, u sljedećem klipu ćemo da poslažemo neku ekipu. Ne znam šta da poslažem ili sad uzmem da slažem. Nećemo sad uzmemo da slažemo. Sad ću iskreno samo da ubacim njega. Njega ću da ubacim, jer hoću čovjeka da probam. Moram čovjeka probam, Ronaldo će dođe na klupu. Može sad odem i da 9-6 over, ček.
Neću, ne, neću otići na 9600 overa, sranje, šteta. Nema veze, hoću Sančeza da probam u jednom gejmu, iskreno to je to za ovaj klip, ne bi ja toliko sad tu nešto da kenjam, ali moramo Sančeza da probamo. Sančez deluje, brate, picikato savršeno da se proba. Idemo. A mogu bi ovdje da ga probam u onim challenge-ima, šta je već, nisam uopšte igrao one challenge, brate. ovdje u Icon Evolutionu ćemo da ga probamo, nisam igrao Icon Evolution, brat moj, moramo ovdje da završim. Moram ovdje da ga probamo i odlučio sam ovdje da ga probam. Idemo da vidimo šta se dešava. Vidimo kakva je ovo kartica. Vidimo kakva je Sančez. Ja ću u sljedeći klipu vjerojatno da posložim ovu ekipu, da vidimo šta ćemo i kako ćemo da posložimo, a ne znam kako da posložim. Biće zanimljivo, bit će veselo, tako da. Ovo je za ljudi moji, bacite like i neki subscribe i to je to iskreno. Sve vas iskreno mnogo volim i mnogo vas poštujem. Dobio za nas ok kartice, mogu sam dobijem puno bolje kartice. Ali dobro, ajte, preživjet ćemo nekako. Vidjet ćemo kako ćemo sremiti ekipu, šta ću da prodam, šta ću da uradim sa timom, pojma nemam, bro. Pojma nemam, jebote. Kupit ćemo nešto, prodat ću svašta i tako, lagano. Pele završava i ovo, Pele laganica. Problem je što mi fali levi bek i desni bek. Pitanje je gdje ću ja kupiti dobrog levog i dobrog desnog beka. Jel, ako bude menjao formaciju, ne znam da će mi Pele igrati, vjerojatno ću možda prodati čak Pele, ne znam, brate, ne bi prodao Pele, iskreno. Pele mi je top za ekipu ili Sanchez da uzem da prodam, nemam pojma, Sanchez se trenutno baš ne prodaje. A lepo što sam dobio Sanchez, lepo što me Kenja i je, lepo, kako lagano, baš onako, kako lagana atmosfera, prelepa atmosfera, ću izgubiti ovu utakmicu, koliko se lagano sprdam. Ajmo, Pelikan završava i ovo 4-4. Igra ovaj lik, brate, je li moguće da ovako lik igra? Šta je ovaj na steroidima, jevote, kako igra ovako dobro? To je to, 5-5, sviđa mi se ovaj rezultat, sviđa mi se. Sad da okrenemo, biti ovaj dao još jedan gol, što ovaj lik radi? Sančez je savršena kartica, bože, koliko je bolestan, još ga dignemo 96. Džidžara će biti ozbiljna, kakvu ću ekipu imati, ti ljudi niste svesni, brate. Još ništa niste vidjeli, naš ono, još ništa. Tek će biti ludila, 8-7, ovo mi se sviđa, ovaj rad mi se sviđa, ovaj ozbiljan rad. Ajmo, 9-7, 9-8, može, GG, 9-8, sviđa mi svoj rad, to je to, 10-8, GG, pobedit ćemo ovo lagano, ljudi, a vama ako se sviđa kako lagani kontent i ako volite kako lako epizode, kako lagani like. Iskreno vidim, Sančez je bolestan, Sančez mi je savršena kartica, ima i dobar dribling, ima sve čovjek. Pruka od kartice, vidi koji pas čovjek ima, Santi Mina, završava i ovo, a u Santi Mina, sine, to je to, 11-9 laganica, dobra ekipa, dobar tim, samo da vidim šta ćemo mi menjati, šta ću ja tu trebati da uradim, pojma nemam, znači, iskreno, to je to ljudi za ovaj kontent, nadam se da ste uživali u ovom kontentu, da vam se svidio ovaj video, vidimo se u nekom sljedećem klipu, hvala što ste gledali ovaj video, to je to ljudi moji, ćao, zdravo, doviđenja, veliki poz.